On je advokat po profesiji, predsednik je gradske opštine Palilula i predsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Palilula. U politiku je ušao kao afirmisan i uspešan advokat i smatra da politikom mogu i smeju da se bave samo oni koji su se već dokazali u svom poslu. Sportista je, dugogodišnji fudbaler i karatista i iz sporta je, kaže, naučio kako da se nosi i sa pobedama i sa porazima i kako da iz svega izađe jači, jer smatra da je život borba. Duboko veruje u ideju jedne bolje i naprednije Srbije. On je Boban Žunić, a mi smo sa njim proveli ceo dan i uživali. Uživaće ti vi. Ceo dan sa Bobanom Žunićem. Nalazimo se u gradskoj opštini Palilula, u kancelariji predsednika sa gostom domaćinom današnje emisije Ceo dan, gospodinom Bobanom Žunićem. Pa evo ovako, dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan i dobrodošli vi. Brojimo poslednje dane, pretposlednji dan ove 2013. godine, samo sada se svuda prave ti neki rezime i osvrt na godinu koja je za nama. Pa eto, šta bi bio vaš osvrt, recimo, kada biste sad u ovom trenutku trebali da ocenite 2013. Uf. Najpre, uf. Teška godina za nama, a otprilike još teža pred nama. Zašto? Zbog toga što ono što želimo da učinimo da bi nam bilo bolje jeste da najpre moramo da svi pomalo učinimo, istegnemo kaiš, da smanjimo potrošnju, da gledamo kako ćemo privući investitoru investicije i da tek nakon svega toga što moramo svi zajedno da uradimo, kažemo, e, deco, narode, od naredne godine bit će nam bolje. Sad ću ja da kažem, dobro. Vi ste na poziciju predsednika opštine došli pre godinu i po. Pre toga ste bili čovjek iz neke druge branše, prosto bavili ste se advokaturom. Šta ste zatekli, šta ste očekivali, šta vas je snašlo? Jeste li se u jednom trenutku pitali šta mi sve ovo treba i kome gurnu i šta ću ovde? Pa više puta sam se pitao šta mi sve ovo treba, ali ne na poziciji predsednika gradske opštine Palilula, već baveći se politikom. 14. jula 2012. godine izabran sam za predsednika gradske opštine Palilula. Mislio sam da je to puno drugačije. Imao sam možda neki ideal o svemu tome šta ću zateći. A kad kažem šta ću zateći, ne mislim samo na poslovanje gradske opštine, nego na opšte, probleme, jel? Na poslovanje državnog aparata. Jer kao što rekao ste, ja dolazim iz privatne branše, da tako kažem, i pokojni moj otac je bio advokat dugogodišnji. Ja sam najprije bio njegov pripravnik, a onda je advokat, 16. godina kako sam u advokaturi. I neko kad dođete iz privatnog posla u državni deo, malo se iznenadite zbog toga što u privatnom poslu sve što zaradite, zaradili ste svojim radom, svojom mukom, svojom predanošću, trpeljivošću i svojim znanjem, naravno. A onda dođete u jedan državni aparat gde vam se čini da mnogo toga ne funkcioniše onako kako ste vi to zamislili da treba. Ili sam ja imao iluziju o svemu tome, a čini mi se da nije baš tako kako sam ja zamišljao. Šta je to što, ajde, što je bilo najveće iznenađenje? S obzirom na to da živimo tu gde živimo. Niš je na toj poziciji na kojoj jeste, nema posla, nema para, sve to znamo. Šta je najveći problem sa kojim ste se suočili od kako ste došli na ovu poziciju? Možda se pravi gradacija najveći. Najveći problemi ili najveći problem upravo jeste finansijski prirode. Kada kažem finansijske, to je povezano i sa socijalom. Prosto nisam mogao da shvatim da je baš Niš grad koji ima toliki broj socijalnih slučajeva. I pored toga što se bavio advokaturom i bavio se advokaturom i puno ljudi koji su moji klijenti, koje sam ja branio, zastupao, a i dalje su moji branjenici, obzirom da moja kancelarija i dalje funkcioniše, jer me zamenjuju moje kolege mlađe. Zbog obima svog posla ovde zaista više nemam toliko vremena da se time bavim i žao mi je zbog toga u nekim trenucima.
Moram da kažem da prosto je neverovatno da u Nišu jeste toliko problema. Problemi jesu zatečeni, ali mislim da se u pojedinim sferama života možda neki ljudi nisu dovoljno dobro snašli. I u ovoj vlasti. Možda i u mojoj stranci. Na raznim nivoima i na najvišim nivoima u gradu. Mislim da je najpre bilo potrebno da se tim ljudima kojima je to najpotrebnije izađu u susret. Ono što ja ovde činim u opštini sa svojim saradnicima upravo jeste to. I sami ste svedoci da zbog neimanja dovoljnih finansijskih sredstava morali smo da razmislimo kako ćemo da pomognemo svim tim ljudima i zajedno sa vašom televizijom krenuli smo u realizaciju akcije Pomozimo obolele deci sa naše teritorije. I to je nešto što me ovako najviše dirnulo, najviše pogodilo. Nekako su svi ljudi ili većina ljudi na funkcijama, na pozicijama, ljudi koji su prepoznatljivi u ovom gradu po onome što sada rade i gde se nalaze, ostali i nisu se uključili u tu akciju. Verujte mi da prosto nisam mogao da shvatim zbog svog kućnog vaspitanja ili zbog svog karaktera da možemo da budemo takvi. Zbog toga smo formirali taj fond humanitarni, prikupili određena sredstva, pomogli prosto, da kažem, polovini onih ljudi koji su se javili sa tim problemima. Ako se 20 porodica javilo, znači 10 porodica je dobilo pomoć. Onoliko koliko je opština mogla, mi smo učinili. Ja lično, privatno, činim takođe puno toga, ali ne želim da to izađe iz okvira i da dodu neka saznanja, jer ako nešto činimo i pomažemo nekim ljudima kojima je to preko potrebno, onda nije možda dobro da se i privatno i lično to kaže, ja sam učinio to i to. Znači, eto, moja želja da to stane po strani. Ono što je opština učinila, formirali smo fond, puni se svakog dana, ali ne dovoljno dobro koliko je to potrebno. Zato kažem da možda neke infrastrukturne projekte u Nišu bi trebalo malo staviti u stranu, sačekati s tim, ne zaduživati se kreditno. Možda bi trebalo... Pre svega pomoći ljudima. Pre svega pomoći ljudima, a puno je takvih ljudi kojima je pomoć potrebna. Dobro, šta radi predsjednik opštine? Zašto je zadužen, zašto nije? Ja pretpostavljam da vam ljudi vrlo često dođu i sa problemima za koje vi niste nadležni, ali prosto nemaju kome, a onda dođu vama. Šta je ono što vi možete da rešite, a šta je ono što ne možete ili nije u vašoj nadležnosti? Pa čak i ono što nije u nadležnosti ne samo predsednika opštine, već i opštine kao jedne organizacijne celine, trudimo se da i tim ljudima izađemo u susret. Zbog toga smo kao jedina opština i u gradu i mislim i u ovom regionu formirali kancelariju za brze odgovore. Preko te kancelarije pomažemo svim tim ljudima koji nisu dužni da znaju šta je dužnost predsednika gradske opštine ili opštine. Oni dođu i pitaju mogu li da im izađemo u susret. I prosto mi smo dužni, obzirom da smo na tim funkcijama, pozicijama, da im bar skrenemo pažnju gde je to moguće da učine i da urade. Zbog toga imamo ljude koji su u našoj opštini zaduženi i zajedno sa tim ljudima idu do nadležnih preduzeća, uprava ili drugih organizacijonih celina gde je to moguće da se učini. Kažem, izlazimo iz svojih nadležnosti, ali zarad dobrobiti svih tih ljudi. Obično ljudi misle, a i obično se to i dešava, da kad se promeni vlast, kad se promene političke partije, da se menjaju i kadrovi, jer su oni prethodni pripadali prethodnoj vlasti, pa vi sad dovedete neke svoje kadrove. Je li to tako i ovde? Nije tako. Ja zaista želim da evo i u ovoj emisiji kažem svim vašim našim gledalcima da prosto i ja se ne slažem sa nekim rešenjima koje su na nivou grada. Ono što je u opštini i što zavisi od mene, trudim se da zavisi od koalicijnih partnera i od mene. Dakle, ono što sam zaista zatekao jeste, bilo je dobrih stvari. Bilo je tu dobrih projekata, međutim sve to trebalo ispraviti, popraviti i dovesti do kraja. Ono što sam ja činio i što ću činiti do kraja svog mandata, a možda i još jednom, ako me za to građani izaberu ili prepoznaju da sam zaista dobro radio, ne ja lično, nego i ja zajedno sa svojim saradnicima, koalicijnim partnerima, jer uvek ističem da ovde nisam samo ja zbog svoje političke pripadnosti, nego zbog toga što zajednički funkcionišemo kao koalicijni partneri. Mislim da će se to prepoznati, ali želim da se distanciram od nekih dešavanja u ovoj vlasti, jer sa puno stvari
na koje ja lično nisam mogao da utičem što kroz politiku, a što i kao predsednik gradske opštine Palilula, ističem da se ne slažem. Ne slažem se sa stranačkim zapošljenjima, ne slažem se sa prekomernim zapošljenjima gde sistemi koji imaju preko 900 ili 1000 zaposlenih prosto teže tome da uposle još po nekog tamo kada neko ode u penziju ili mu se stekne, ili se steknu uslovi da više nije zaposleno lice, po bilo kom osnovu. Prosto ne želim da se složim s tim i delim sudbinu ovog naroda i svih građana, jer smatram da sistemi koji se zadužuju za tekuću likvidnost ne mogu, ne smeju da zapošljavaju ljude preko onog broja koji su zatekli. Pa čak i da kada kažu da broj koji su zatekli je jednak današnjem. Da dovedu neki svoj kadar. To znači da ih je 30 ili 40 išlo u penziju ili su im istekli ugovori pa je došlo nekih novih 30 ili 40. Ja ne znam po kom sistemu su oni zaposleni, ali evo, verujte mi ljudi, ja nisam učestvovao u tome. Jel to nije slučaj ovde? To nije slučaj ne samo u opštini, to nije slučaj, eto, kad ste me pitali već i za politički deo, to nije slučaj sa političkim delom koji se zove opštinski odbor Palilula u Nišu Srpske napredne stranke. Mi tako ne funkcionišemo, ali u drugom delu mislit ćemo o tome. Dobro, samo da evo se vratimo na opštinsku priču. Šta su prioriteti za narednu godinu? Infrastrukturni projekti jesu projekti koji bi trebalo da donesu nova radna mesta. Ja to tako gledam. Dakle, li ćemo sagraditi fabrike ili neku fabričicu, da tako kažemo, u kojoj ćemo zaposliti 100, 200, 500 ili 1000 ljudi, a ne samo govoriti nama su u mislima neke fabrike koje će zaposliti 10.000 ljudi. Ja nisam takav čovjek i ne želim da mi ljudi kao takvog upamte. Ono sa čim raspolažemo, mi kažemo ljudima sa čim raspolažemo i šta od nas mogu da očekuju ovde u Palilula. Ono što smo uradili od infrastrukturnih projekata, to je prepoznatljivo. Rekonstruisali smo amfiteatar na Bubnju i kada sam ja došao za predsednika gradske opštine, taj projekat je krenuo, ali je stao. Stao je do dozvola, do papira, do papirologije. Puno toga je trebalo ispraviti jer prosto ne mogu da verujem, nisam mogao da verujem kao advokat da je neko hteo da krene u realizaciju projekta bez građevinske dozvole. To je svakako nedozvoljeno. Onda sam imao velike pritiske sa raznoraznih instanca, gradskih, prigradskih, da tako kažem, raznoraznih struktura, da se krene i završi sa tim projektom, čak i sa lokacijskom dozvolom. Prosto nisam mogao da verujem kao pravnik, kao advokat, da neko može i politički da vrši uticaj, da se nešto uradi, a što bi svakako bilo nezakonito. Pa ja bi bio odgovoran za to. Da se uradi u određenom roku zbog nečega, jel? Zbog nečega, a... Zbog Milanskog edikta da se bude nešto u tom periodu. Eto, možda i tako, jel? Dobro. Nisam to želeo da uradim, imao sam raznorazne pritiske, imao sam raznorazne inspekcijske kontrole, eto, ja ih se pozivam u svako dobu su dobrodošli, mogu da pročešljaju šta god je bilo potrebno i šta je potrebno. Stojim iza toga da se ovde radi zakonito. Dokaz to mi je i nalaz budžetske inspekcije, odnosno zapisnik, u kome nema ni jedne primjedbe, a neke budžetske kontrole bile su baš onako tendenciozno plasirane u neka vremena kada su se neke političke odluke u mojoj stranci donosile ili trebalo da donesu. Šta ćemo narediti? Ja samo želim da kažem, svi ti ljudi iz svih tih inspekcija koji dolaze i koji su dolazili, apsolutno profesionalno obavljaju svoje dužnosti i poslove. Na njih nikakvu zamerku, nikakvu mrlju nema. Šta ćemo prvo naredne godine? Već od januara meseca krećemo u realizaciju novog projekta i to uporno potenciram zbog toga što gradska opština Palilula ne može samo na grad da se osloni, jer veliki deo sredstava ili 90% sredstava mi dobijamo transferom od grada. Tako se finansiramo. Ja bih volio i ono što je moja želja i čemu težim i stremim sa svim ovim ljudima koji su ovde u vlasti sa nama u opštini i u službi, naravno, jeste da gradske opštine budu jedinice lokalne samouprave. Zbog toga što bismo onda mogli da pokažemo da li je naš menadžment dovoljno dobar i sposoban ili nije. Kako? Pa, bit ćemo samostalni. Onoliko koliko smo sposobni, doprinećemo da naša siromašna Palilula napreduje ili ostane tu gde jeste. U januaru mesecu krećemo u realizaciju novog projekta koji radimo u saradnji sa Evropskom unijom, a preko IPA programa, preko granična saradnja. Projekat se tiče, zove se Uspeh. Zove se Uspeh i tiče se opremanja 8 škola na teritoriji
gradske opštine Palilula i više neću govoriti gradske opštine Palilula, govorit ću opštine Palilula, zbog toga što ćemo te škole opremiti specijalnom opremom, sportskom opremom i to u vrednosti nešto oko 100.000 evra. To je bitno zbog toga što nijedan dinar iz budžeta, niti grada, niti Republike se ne troši u sve to. Mogu da kažem da 100.000 evra štedimo Republici. Kad štedimo Republici, štedimo i gradu. Znači, iz našeg budžeta neće otići ni dinar i to je uspeh našeg menadžmenta koji smo, da kažem, eto, renovirali. Neki od tih ljudi više nisu ovdje i ja sam zadovoljan što nisu ovdje jer su samo nanosili štetu ovoj opštini i budžetu i državi. Neki od njih su procesuirani, neke krivične prijave sam lično i podneo i ne želim da govorim dok ti postupci ne budu pravosnažno okončani. Ma zašto držite zakonik o krivičnom postupku na stolu? Pa eto, u Americi, recimo, Ustav se ne menja 200 godina. Kod nas je Ustav kategorija koja sa dolaskom nove vlasti teži promeni. Krivični zakoni i zakonik o krivičnom postupku se menjaju nebrojeno puta. Obzirom da dolazim iz porodice koja se bavi advokaturom, rekoh, moj pokojni otac je bio izuzetno poznat advokat. Ne znam da li ću jednog dana dostići tu veličinu svog pokojnog oca, trudim se. Želim da budem u toku. Obzirom da je skoro stupila na snagu promjena zakonika o krivičnom postupku, trudim se da ostanem u toku jer mi je to preko potrebno. Jednog dana vratit ću se u svoju kancelariju i nastavit ću da se bavim poslom iz kog sam došao. A Zvezdina i Zastavica? Pa ja... Ne zamere birači koji su partizanovci? Pa nema potrebe. Eto, predsjednik Republike Srbije, Tomislav Nikolić, je navijač Partizana. Predsjednik Srpske napredne stranke je navijač Crvene zvezde. Ja sam navijač Zvezde od malena, porodično, i nema potrebe. Ja sam jedan od onih miroljubivih navijača. Aha. Nisam za one stvari koje se dešavaju na stadionima. I eto, uzgred, potrebno je da i naš zakon reguliše po ugledu, ako već gledamo neke zakone i zakonike iz drugih zemalja, da reguliše i taj veliki problem po ugledu na Englesku. Engleska je nekada bila stecište huligana na stadionima, a sada su kao u pozorištu. Baš su onako fini, mirni, lepo navijaju i ja bih volio da jednog dana doživimo da inače irujemo takve navijače. Pa kad mogu Englezi, zašto ne bi? Zašto ne mogu mi? Ponekad se skupe ničim izazvani u jednome trenutku i urlik i muk dobiju me lako davno prošli dani peče vreme slušam taj huk, ali ja sam samo jedno veliko dete, kraljević i prosjak, sve u isti mah. Mojim nebom još zmajevi lete, u džepovima čuvam zlatni mesečev prah. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Opštinski odbor Srpske napredne stranke, Palilula Niš i naravno gost domaćin emisije Ceo dan, Boban Đunić. Upravo smo prisustvovali sastanku, to je ono pred novu godinu, je li tako, sa omladinom? Savet mladih imao kraći sastanak oko dogovora podela paketića decimu. Eto, poštuju oni da dođem i ja da čujem šta rade. Ja volim da znam, volim da budem upućen. Volim da oni znaju što znači disciplina stranačka. Imaju slobodu da mogu puno toga kreativno sami da rade. Međutim, kažem, svi su oni tu, neki manje, neki više, ali skoro od početka u stranci. I svako ko dođe sa idejom da želi da pomogne najpre stranci, da idemo najpre od opšteh, pa onda kasnije ka ličnom, što u ovo vreme možemo da kažemo da je baš retkost, onda su oni dobrodošli i nikom nije zabranjeno da se učlani u stranku, biti se samo motivi. Dobro, a od kada ste vi član stranke? Ste vi prvo bili član Srpske radikalne stranke? Ja sa ponosom mogu da kažem da sam nekada bio član Srpske radikalne stranke. U tu sam stranku ušao sa puno ideja, sa puno ideala i iz te stranke izašao zato što se nisam slagao sa načinom kadrovske strukture i kadroviranja i zato što nisam bio na kraju ni deo onog dela stranke koji je težio napretku. Bio sam predstavljen od rukovodstva Srpske radikalne stranke kao najperspektivniji član te stranke u okrugu Niškom,
I kao takav upoznao se u to vreme i sa predsjednikom te stranke i sa najvišim rukovodstvom. Sećam se tih dana, to je bilo u Skupštini Republike Srbije, u onom starom skupštinskom zdanju. Nekako sam bio ponosan na sve to, bio sam pun elana, pun energije. Nažalost, nije se puno toga ostvarilo od onoga što smo govorili, što smo propagirali na svojim sastancima. Došlo do podele i do rascepa u stranci i opet kažem sa ponosom mogu da kažem da sam jedan od osnivača Srpske napredne stranke u vreme kad je Tomislav Nikolić istupio te stranke, kada je i Aleksandar Vučić istupio iz te stranke i pristupio Srpskoj naprednoj stranci, odnosno onoj poslaničkoj grupi koja se nekada drugačije zvala. Nakon toga je došlo do formiranja Srpske napredne stranke u Nišu. Čast mi je da sam na čelu opštinskog odbora Palilula zbog toga što ovaj opštinski odbor je najperspektivniji odbor, odbor koji je pokazao najbolje rezultate na svim dosadašnjim izborima. Odbor koji je ostao celovit odbor. U Srbiji je, nažalost, ajde, ja ne mogu da kažem ni poslednjih godina, ali jako dugo već politika ispred ideja, odnosno politika se posmatra kroz interes, a ne kroz ideju. Generalno to važi za sve političke opcije. Ogromna većina članova, nekada članova Srpske radikalne stranke, je prešla u Srpsku naprednu stranku. To su stranke koje imaju dijametralno suprotne programe, dijametralno suprotne stavove, pa i ideje o tome kako i kuda Srbija treba da ide napred. Što se vas lično tiče, šta je presudilo, odnosno, kažete sami da ste verovali u onaj program Srpske radikalne stranke, a isto tako verujete u program Srpske napredne stranke, to su dva suprotna programa. Ideja se promenila ili je šta u pitanju? Drugačije je vreme u kojem živimo sada. Drugačije je vreme bilo 90. godina. Bilo je dosta ratova u kojima smo učestvovali, u nekima pobedili, u nekima smo baš onako doživjeli velika oštećenja. Drugačije su ideje zbog toga što prosto ne možemo da budemo jednostrani. Moramo da budemo svestrani u ophođenju sa velikim svetskim silama. Moramo da gledamo i na istok, moramo da gledamo i na zapad. Ono što rukovodstvo moje stranke sada čini jeste da budemo deo Evropske unije, ali da svakako moramo da imamo saradnju i sa Rusijom i sa Kinom. Svakako moramo i sa Nemačkom, Amerikom svakako, ali, kažem, to je ono što se promenilo u glavama svih nas. I sam predsednik Srpske napredne stranke, Aleksandar Vučić, kaže da smo se svi promenili i da iz tih promena očekujemo nešto najbolje za naše građane. Program nekih stranaka i sada, nekih u opoziciji je veoma sličan. Razlika je u smelosti da se taj program sprovede. Ja upravo sam to htela i da pitam, jer politika Srpske napredne stranke, ova spoljna međunarodna politika, se ne razlikuje od politike koju je sprovodila Demokratska stranka. Ne, Demokratska stranka nije sprovodila svoj program. Možda se ne razlikujemo u tom spoljnopolitičkom delu, ali se razlikujemo u tome da li ćemo sprovesti svoj problem i svoje ideje. Naša stranka na čelu sa predsednikom Srpske napredne stranke, gospodinom Vučićem, i sa, eto, i predsednik Republike je nekada bio predsednik naše stranke, zajednički, timski teži da svoje ideje sprovede. To su upravo ideje koje sam malo prizložio. A da li vi verujete da su ljudi krenuli, odnosno prešli u Srpsku naprednu stranku zbog toga što su promenili ideje, ili su prosto krenuli za liderom ili za liderima? U to vreme mi nismo znali ko će nam biti lider. Znači, mi smo imali izbore nakon formiranja stranke. Imali smo prvu skupštinu na kojoj je za predsednika Srpske napredne stranke bio izabran Tomislav Nikolić. Imali smo narednu skupštinu, imaćemo već u januaru mesecu, kada će se potvrditi reizbor ili izbor gospodina Vučića za predsednika Srpske napredne stranke. Ali ja kažem, to je dvojac koji je neraskidiv. I puno je ljudi, obzirom da je izuzetno uspešna stranka, velika stranka, i kada su stranke velike, normalno je da i u tim strankama postoje ljudi sa različitim idejama, sa različitim tonovima, ljudi koji bi hteli najpre sebe da istaknu, dakle, najpre lično ispred opšteg. Ono što i gospodin Vučić i ono što je činio i gospodin Nikolić, a svakako to sad svi zajedno sa Aleksandrom Vučićem želimo da činimo, jeste da postavimo opšte ispred ličnog. Ima izuzetaka u ovoj stranci. Ja nisam deo tog miljea. I ja uporno želim da istaknem da, evo, opštinski odbor Palilula u Nišu
je dokaz da stranka može da funkcioniše i bez nečeg ličnog. Dakle, možda nije za svaku pohvalu, ali ja prosto ne mogu da nabroju ljude na prstima jedne ruke da su iz ove stranke koja broji upalili preko 5000 ljudi zaposleni. 2014. godini po svemu sudeći nas očekuju izbori. I ajde da ne ispane, ili kako se sada popularno kaže, da ne prejudiciramo stvari, ali sva istraživanja pokazuju da nam se može desiti da od 2014. imamo jednopartijski sistem. Odnosno, da po svim istraživanjima Srpska napredna stranka ima najveći ugled u Srbiji ili najveći broj ljudi će glasati na narednim izborima za Srpsku naprednu stranku. U čemu mislite da je, ajde da kažem, tajna, nije ni tajna, zbog čega je Srpska napredna stranka toliko postala popularna u narodu i šta očekujete od izbora? Da li očekujete da ćemo imati ponovo jednopartijski sistem? Ja zaista ne znam da li će izbora biti. Jednopartijski sistem je nemoguće da u ovim uslovima postoji, moguće da postoji dvopartijski sistem. Dakle, ja lično smatram da ovoliki broj stranaka može samo da šteti demokratiji. Ako znamo da je najveća demokratija, a kažu da je najveća demokratija u Americi, Amerika, tako, oni a da u Americi imate dve partije ili stranke, demokratsku i republikansku, i da se smenjuju s vremena na vreme, zaista ne vidim potrebu da, da politika bude u Srbiji, ovako maloj zemlji, sa ovoliko malim finansijskim sredstvima, ovoliko usitnjena. Dakle, ovoliki broj stranaka je nepotreban. Ajmo da se opredelimo, pa ukoliko Srpska napredna stranka ne bude dovoljno dobro radila u mandatu od 4 godine, naravno da će zameniti neka druga stranka. To je pravi put. Koga vidite kao drugu partiju? Zaista u ovom momentu ne vidim nijednu stranku. Sve stranke su nekako oslabljene, nekako podeljene, što je i normalno kada postoje velike stranke, toliko velike institucije, da dođe do osipanja. Normalno je da postoje različita mišljenja, ali nije normalno da zbog takvih različitih mišljenja i stavova država i narod plate i pate zbog toga. Zato smatram da možda jesu dobri izbori ako bi razmišljali samo o našem političkom uspehu u Srpske napredne stranke. Ali da je veliki uspeh i uopšte sad, pa čak eto, mi pričamo kao da će izbora, ja sam negde lično uverena da će biti, naravno, vi to mudro politički... Ja to zaista ne znam. Vi to nećete reći, ali nekako u redu. Ti budući izbori će nam, eto, doneti to što nam donesu. Ogromna je odgovornost onda na Srpskoj... O tome se radi. Mi želimo da preuzmemo odgovornost. Mi imamo svoj program, ali da bismo svoj program ostvarili, moramo da budemo u vlasti. Mi jesmo u vlasti. Ali ne odlučujete samo. Ali ne možemo do nekih promena dođemo jednostavno zbog toga što čini mi se, ja bih voleo da nisam u pravu, čini mi se da neke strukture vlasti ne žele da toliko brzo uđemo u neke promene. Upravo zbog toga što su možda u svojim političkim programima nešto zacrtali, nešto su ljudima obećali, a mi jednostavno moramo da izađemo iz ovog tunela. Moramo da izađemo ne kao teretni voz, već kao onaj voz koji juri 300 na sat. Inače, do 2020. godine prosto teško je da izađemo iz ovakvih problema. Moramo da jurimo, moramo ekspresno da uradimo reformu u našoj državi. Ne znam koliko ste znali, da ti i ja nisam znala, pa moram da sad otkrijem tajnu, ako je tajna uopšte. Vaš otac, vaš pokojni otac je bio jedan od osnivača Demokratske stranke. Jeste. Moj pokojni otac je bio jedan od osnivača Demokratske stranke i tu stranku je napustio posle prvih sukoba tadašnjih čelnika. Znamo početkom 90-ih ko su bili čelnici te stranke. Otprilike zbog toga sam i ja napustio Srpsku radikalnu stranku, jer ideje i ideali koji su bili propagirani nisu sprovedeni dovoljno brzo, ili možda se težilo da prosto mi nikad i ne budemo stranka koji će preuzeti odgovornost. Zbog toga sam krenuo sa tadašnjim predsednikom Srpske napredne stranke, koji je kasnije izabran, Tomislavom Nikolićem. Eto, sećam se i dana kada je Tomislav štrajkovao, jer prosto više nije imao načina kako da nešto učini. Vi ste negde širo javnosti u Nišu postali poznati, opet kažem, široj javnosti, upravo tad, kada je gospodin Nikolić štrajkovao glađu, krenuli ste u štrajk i vi. To je bio štrajk glađu i žeđu, što je mnogo teže. Imali smo miting u Beogradu, prosto činilo se da se vlast oglušila, tadašnja vlast, na sve zahteve građana. Mi kao opozicijna stranka zaista nismo imali više načina kako možemo da utičemo tadašnju vlast,
kako bi se nešto promenilo. Ne imajući šta dalje da pruži, da žrtvuje, Tomislav Nikolić je posegao i za tim činom. U tom momentu sam obavestio sve članove svog opštinskog odbora da i ja krećem tim putem i možda sam pogrešio, možda nije bilo potrebno da to ja uradim. Neko može da kaže da je to samo reklamerstvo, verujte mi, ili eto, ne mora niko ne veruje, eto, ljudi koji su tu bili oko mene znaju da sam ja to uradio iz srca. Dakle, ništa promišljeno, možda je bilo nepromišljeno, možda je bilo nepotrebno u tom momentu, ali sam uradio iz srca zbog toga što znam ko je Tomislav Nikolić. Znam da je on to uradio najiskrenije. Za prekid štrajka Tomislava Nikolića zaslužan je, najzaslužniji je bio Aleksandar Vučić. To je ono što ja znam. Zbog toga što je Aca mene zvao i rekao je, Bobane, prekini sa tim jer ćeš samo štetu svom zdravlju i svojoj porodici da neseš. To su bili neki trenuci koji ostaju upečatljivi u životu jednog čoveka i čak i pored svih nekih stranačkih dešavanja današnjih ili u prethodnih godinu dana, prosto čovjek ne može da kaže, ma, šta mi se ovo trebalo? Zbog toga što imate ljude koji su nešto ostavili upečatljivo u vašem životu. A to su Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Prosto sam to i htjela da pitam. Duboko verujete u njih? Pitam to zato što, opet kažem, generalno u Srbiji kada se vezujemo za lidera, ogromna većina ljudi se veže iz nekog interesa. Vrlo je malo onih koji veruju u ideju. Ja da vas pitam da li se vi vezujete zbog interesa? Ja nemam nikakav lični interes, prosto svi znaju u ovoj stranci, a zna i šef moje stranke, da nikog bližnjeg, ni iz bliže, ni iz šire porodice nisam zaposlio, da mi je želja da pomognem ljudima. Ne politički, ne uskostranački, ljudima kojima je to najpotrebnije. I ta ideja i dalje živi u meni.